Samim tim što sam ja jako samokritičan i onda gdje sam ja pravio sranja, ne želim to više da peglam. Znači čim je došlo do sranja, doći će ponovno. Znači onda odpada ta opcija. Ovdje gdje smo i ja i ona pravili sranje, doći će ponovno. Odmah i ta opcija odpada. Idemo dalje. A misliš da u trećem odnosu neće dolaziti do sranja? Pa, znaš kakva je priča kod mene? Priča kod mene je da kad me jednom zmija ujede i guštera se plaši. Znači ja moj budući odnos, da li će biti... Mene plaši jedno da ti više razmišljaš donjom glavom nego glavom. Nema veze to. Ne znam, tako mi deluje. Moj sljedeći odnos sa bilo kojom, da li će biti ona, da li će biti bivša ili neka treća, što odavde sigurno niti mogu odlučiti. Dobro, pa ne da odlučiš, ne znaš. Možda sutra uđe neka riba ovdje da otkineš. Neće nikad to. Pa lupam. Ne znaš šta ti život sprema. Figurativno priča. Ja spustim ovako, sljedeći moj odnos će biti moj telefon kod moje gospođe koja bude. Kontakt, razumiješ? Ne, nema. Razumiješ? Toliko sam imao problema zadnje 2-3 godine da mi se ogadilo sve to. Razumiješ? I ne želim da bude, ne želim da... Ja nisam siguran ako pustim pristup da neću ponovo pogrešiti. Znaš, kod nas postoji za alkohol zabranjeno, postoji za krađu zabranjeno, a za blud postoji ne primiči se. E, ja sam to pravilo preskočio. Čuviš, kako imam jasan stav, alkohol nisam probao u životu, nisam ni probao. Jasan stav kod krađe, nikad nisam tu kafu, ali stvarno se ne sećam, nisam, a iako sam ju uzao, nisam siguran da je bilo... Presnoš. Znači, da vidiš miks klipova, da se upišaš od smeka, ja tebi dajem kafu da piješ, jer mi kukući nema kafu, a on presi pa konzervu i ostane mi konzervu. Realno ovo! To je sigurno, postoji neka pozadina iza, a klip moguće da je napravljen. Ali ja sad vraćam film da mi nije rekao, jedno ti moja kafa tu uzmi, jer ja nisam znao čija, a stvarno se ne sećam. Razumiješ? Pa nije meni delovalo, bre. U životu. Moja kema vrišti od smeka, kaže ti, i ja izlazim iz zadruge, ona vrišti, kaže, znaš ko ti uzao kafu? U životu. Kaže ona, Edo. U životu. Ja ovako ljudi, ba daj. Pogotovo kažem ti, tvoje, znači, ali ničije stvarno. Evo, stoji tu pod mene, koliko ta cigara nađem. Ja ti čuješ? Ja sam mogao na odmaltene svakog ovdje prst. Tuđe nije sigurno. Verovatno mi je neko pre toga rekao da evo imaš moju plakar, pa sam ja posegnuo za tim. Znači moguće da je mene neko navukao da to radi. Ja to i ne zamiram. Ali ja ti kažem, nebitno i da sam, nije mi problem da priznam. Ja sve što uradim, ja priznam. Ali stvarno nemam tu potrebu, pogotovo što ja kafu i ne pijem, meni ne treba. Znači, dok radim nešto zbog drugog, to je mene. A ako do ovog piše ne primiči se. E, ja sam to pravilno preskočio. Primakao sam se. I tu ne može niko da bude... Sa koliko godina si se oženio? Sa 28. Pa dobro, nisi bio baš ni toliko mlad da se nisi izživeo. Druže, ja sam moj život, znači ja sam se preživeo. Ja sam dobro vezu, prije te veze imao 6-7 godina vezu. Ja sam od trećeg razreda u vezi. Izvini sad što ću opet nešto te pitam. Kakav si bio u toj vezi? Si bio veran? Veran, uvijek. U toj od 6-7 godina? Da, uvijek sam veran bio. Ja sam veran bio i u braku. Veran sam bio i njoj. A ona nekdo kaže suprotno. Ako bi bilo sa ženom i sa mnom, možda bi peran imao. Sad to kao žena, pa se pravda, pa nemaš to da pričaš tako. Pa eto sad, 5 dana, kući, vikend, ajde. Znaš ko ima plave oči, ima...